Nikolić, Petrović i Stojković. Predamo se učesnici utakmice za treće mjesto seniora. Pozdravljamo ih jednim velikim aplauzom za sve što su prikazali na ovom turniru. Kao što ste čuli, počinje utakmica za treće mjesto u konkurenciji seniora. Sastaju se momci u plavim majicama, Damit, Interbit, Rižanji i u standardno crveno-crvenoj opremi ekipa Điše, koja je juče nesretno izgubila na penale od ekipe Gold Ekskluziva. A danas je vidimo bez Lučića i Stojkovića, samo sa ovom standardnom četvoricom koje su gotovo igrali čitav turnir. Pokušat će da osvoje barem to treće mjesto u onom polufinalnom meču u kome je igrala ekipa Damit Rižanja. Smo saznali, odnosno vidimo da je Nikola Relić na klupi, a mislim da je u pitanju neka povreda ligamenata. Rajko, šta očekivati od današnje utakmice? Znamo da Damit Rižanja zna dobro da se brani, ima odlične individualce, ali mislim da su mnogo, mnogo bolje fudbalski potkovani igrači Điše, ali ih je samo četvorica danas. Tako je, to će zaista biti velik problem, a krenulo je onako ne baš kako treba. Rakas je udario Novicu Petrovića, to je prva ozbiljnija situacija posle nekoliko sekundi samo i Čortan je to video, znam da je video, ali ne znam zašto nije hteo da to sankcioniše. Takve stvari treba iskoreniti i ne bi pogrešio da je crveni karton dao Rakasu odmah. Ali dobro, to su neke stvari koje, eto, nadamo se da nećemo prisustovati sličnim scenama do kraja susreta. Čedo, Anabela i elitni odredi uvod u ovu utakmicu. Ovdje si loš i dobar, a ko će biti loš ko dobar na današnjem susretu? Nije ovo grad Beograd, ali vidjet ćemo kome će turnir u Apatinu doneti sreću, a kome neće. Da li su to ovi momci, kako smo ih juče nazvali, kaznena ekspedicija iz Gakova, Rossoneri ili Damit Rižanji, vidjet ćemo. 2 minuta od početka susreta, bez golova 0-0. Veliki, veliki problem će biti za fudbalere. Za fudbalere ekipe Điša. Kada se malo umore, jer kao što je Čedo rekao, nemaju nikoga na klupi. Munižaba, dobar pokušaj Munižabe, ali Kristijan Božić fenomenalan na golu ekipe Damit. Korner će biti za, čini mi se, Liščevića. Liščević, ispred njega je mlađi Grmuša. Liščević, povratni pas za Fabera. Dobro je Faber šutirao, ali bilo je to malo iskosa i lopta završila preko gola sjajnog Božića. Božić, ovako, kad ga gledamo, likom podsjeća na neke latinoamerikance tamo. Oskaro sa Teveza. Tamo krajem 70-ih, ona generacija, recimo, Marija Kempesa. Sada je Rakas bio u sjajnoj poziciji, ali Nikolić je odličan na golu ekipe Điša, odlično odbranio, aut za fudbalere Damit Rižanji, tamo sa desne strane, 5 metara, traži sudija Čortan od Petrovića da se oddalji. Petrović, Radojko, evo sada je to onaj faul koji je načinio Rakas. Out za fudbalere. Prekršaj Damit, drugi. Iako smo čuli Điša.
Pokušao je Petrović, nije uspeo, dobro je gađao, našao poziciju ispred Radujka, sada je ovo faul u napadu. Ovo je treći, izgleda su pogrešno zabeležili. Evo sada vidim da tu i Faber upravo to govori tamo na zapisničkom stolu. To s ljudima koji sede za zapisničkim stolom. Petrović pored lopte, htio sam da kažem može on i levom i desnom, ali odlučio se za dodavanje do Fabera, međutim nije uspio. Petrović do Liščevića, dobra kombinacija, međutim Grmuša dobar u odbrani. Evo sada prilike za kontru, mlađi Grmuša napred Karapajiću, Faber je ovde. Munižaba, pa Faber. Ovo je Liščević. Ponovo Faber. Pa sada Liščević, on daje loptu do Novice Petrovića, Petrović do Munižabe, Liščević ima priliku, dobar šut, dobro se izborio za poziciju, ali Božić još jedan put sjajan. 5,5 minuta proteklo od početka susreta, bolja igra ekipe Điša. E sad ne mora to ništa da znači, nekako i prema utakmice oni su bili moji favoriti za osvajanje tog trećeg mesta, ali veliki, veliki problem zaista može da predstavi tamo u nekoj fazi, recimo sredinom drugog poluvremena, da ne govorimo pred kraj utakmice. Au, bravo, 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 momci, sjajna akcija koju završava Munižaba, Faber je povukao, Liščević nastavio, pronašao u sredini Munižabu i 1-0 u 6. minutu za ekipu Điša. Htio sam da kažem da je Faber mnogo i mnogo ranije da doda loptu, ali demantovao me ovom odličnom loptom za Liščevića, koji je kasnije kao na tacim poslužio Munižavu, ovaj je desnom slabijom nogom matirao Kristijana Božića. Kao što reče Rajko, vodi 1-0. Igrači Điše, sada prilika i za Brodo Invest, malo je zakomplikovao ovo Vladimir Grmuša. Ali par zaista lepih poteza viđenih od njega, prekršaj, tako je, prekršaj očigledan. Prekršaj Damit treći. Treći prekršaj Damita, ali s obzirom da je prilikom onog naknadnog prekršaja pogrešno upisan faul Điši, a trebao je Damit, ovo bi trebao da bude četvrti, evo sada dobrog Munižaba se namešta na šut, šutira, izblokira je ovo mlađi Grmuša Goran i ide lopta u korner, bit će lovo još jednom za Đišu. Vidim da Faber ovde baš i ne ide previše napred, verovatno ne želi da se umara. Evo sada Liščevića s loptom, vraća nazad do Fabera, Munižaba, Liščević, Petrović. Pokušaj da li centrošuta ili šuta Munižabe, nije prošao, uhvatio to Božić. Evo sada već prilike za Gorana Grmuša, namješta se ono šut, ali brani Nikolić. Zaista dobar pokušaj, još bolje obrane. Evo sada 4-2, mislim da će ovdje biti karton za Liščevića. Ili ipak neće, zaista prvo je išao na loptu, zaista je prvo dirao loptu, a potom zakačio igrača. Zbog toga verovatno nije bilo neke veće kazne za Liščevića u ovoj situaciji. DJ nam pravi neku žurku tamo s ovim, ali dobro, dobro je ovo pokušao Vladimir Grmuša, još bolji je bio Nikolić među stativama Điše i od svoga ovoga sam out. Kreću ponovo da vezu oko gola, nema rasprave sa Đurom Dubajićem, to ste zaista mogli da vidite kroz čitav turnir. Liščević odmah posle prigovora dobio žuti karton od Dubajića. Sada prilika za Lemajića, dugo se on namešta, za malo da ovo nije ni ušlo. Mislim da Rajko uopšte ne bi bio loš potez, tako bi zaista iskorenili maksimalno ove prigovore i koje kakve, da kažem, gluposti i bubice, kada bi se kao veliko fudbalu kartoni računali parno.
i kada bi se za svaki tako prenosili se i dobijale se utakmice suspenzije zbog crvenog kartona. Mislim da to uopšte ne bi bilo loše, jer time rizikujete da budete suspendovani, pa ja kontam da ne bi bilo toliko tog pričanja. Jeste, Čedo, pravu si, parni, a i recimo ono, kao u najjačim prvenstvima, dobro, ne najjačim, nego sad su uglavnom sva prvenstva, sva takmičenja imaju takve propozicije da posle, recimo, petog kartona pauzirate šestu utakmicu, takođe i to da se uvede. U pravu se, mislim da bi onda se igrači malo usmirili, to bi im bilo u podsvesti i ne verujem da bi bilo nekom prijatno da u polufinalu, recimo, zaradi žuti karton, pa da onda u finalu ili za treće mesto ne igra. Faul je... Sada je dobio Grmuša žuti karton. Novica Petrović pokušao da uputi pas, ali izblokirao ga Grmuša. Nikolić ovde ima loptu, baca ka Munižabi, Munižaba do Lišćevića, sjajno, sjajno. Moram često da kažem da bi zaista bila šteta da ovi momci ne osvoje bar to treće mesto, jer po meni oni, iako ne igraju u finalu, igraju najlepši fudbal na ovom turniru. Možda ekipa Česma Invest deluje zaista baš onako kao tim, mnogo su jaki, mnogo dobro pokrivaju teren, nema sad nekih igrača koji se možda izdvajaju, zvezda tima, nema ni do duše u ovoj ekipi, svi su podjednako dobri, ali ovako za običnu publiku i što se kaže najlepše za oko igraju momci iz ekipe Điša. Evo sada prilike za Damit. Umalo tamo da stradaju oni ljudi pored terena. Lemajića loptom. 8 minuta 45 sekundi do kraja prvog poluvremena. Sada Grmuša pa Dejan Rapajić. Lemajić, pored njega je Faber, sada pokušaj, međutim nisu uspeli, Nikolić odmah šalje loptu napred, Munižab moraće definitivno i snagu da štede fudbaleri Điše, ovo je faul, jeste, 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 ne znam zašto se sada Grmuša buni, četvrti je faul pokušao Lišćević napred. Evo sada Petrović, Lišćević sam na drugoj strani. Ipak mora lopta nazad do Fabera. Ponovo Lišćević, dupli pas, on i Munižava, ponovo do Munižave lopta, bravo, bravo, sjajna akcija, ali onda i fenomenalan potez Damira Lemajića, uklizao je, dao, da tako kažem, primer svojim saigračima kako se treba boriti i da se malo, jel te, trgnu, jer ovo za sada zaista loše deluje kada su u pitanju fudbaleri Damita, a još jedna zaista majstorija na malom prostoru fudbalera ekipe Điša, Munižaba i Lišćević, sjajan dupli pas, onda Munižaba šutirao, ali Damir Lemajić se isprečio, izblokirao ovaj šut, novi napad za fudbalere Điše, tu su nazad Petrović i Faber, Lišćević vraća skroz nazad ovu loptu, Faber, Lišćević, Munižaba, neverovatno, neverovatno kako imaju taj prvi korak, tu kretnju posle odigranog pasa, odmah se otvore, odmah daju mogućnost svojim saigračima da odigraju pas, da imaju rešenje više, zaista fenomenalno igraju momci iz ekipe Điša. Za sada puno bolji, možda su zaslužili i ubedljiviju prednost, ali evo za sada samo 1-0, kažem samo, iako je moglo biti i više, to jest ubedljivije. Rapajić do Lemajića, Lemajić u sredini je bio Rapajić, ali nisu uspeli, a time out čini mi se sa klupe
čini mi se, fudbaleri Điše da su zatražili timeout, logično, malo da predahnu, da se odmore, 6 minuta 28 sekundi do kraja prvog poluvremena meča za treće mesto na turniru u malom fudbalu. Điša 1, Damit 0, moglo biti ubedljivije, odmorite se malo pa se čujemo u nastavku. Nastavak susreta, lopta za fudbalere iz ekipe Điša. Radojko intervenisao, sada Munižaba i mlađi Grmuša, uspešniji je bio Goran, sada pokušava, ali Nikolić brani. Nikolić brani, odmah spušta loptu do Novice Petrovića. Petrović ka Nikoliću, kakva greška Nikolića, evo šanse za Rapajića, 1-1. 1-1, kakav kiks Nikolića. Kakav kiks Nikolića. Pad koncentracije i Dejan Rapajić postiže izjednačujući pogodak u 14. minutu susreta, a imamo sada jednog mališana na terenu, on se takođe zbunio i evo sada će se nastaviti ovaj susret, ode on kod svog deke, tu su čitav turnir i evo sada će dobiti jednu malu usmenu opomenu. Da, evo već je pretrpeo kritike, a mislim da će i Nikolić pretrpeti kritike od strane svojih igrača, da vidimo Liščević sada, fauliran. Zaista malo čas veliki propust Nikolića, pogrešio i dodao loptu Dejanu Rapajića, ovaj to znački kaznio. 5 minuta do kraja, 5 prekršaja ekipe Damit, boga mi kako igraju, ja mislim da će ovde biti sigurno bar jedna prilika iz ovog kaznenog udarca. Sada vidimo kako će se postaviti, jedno tamo Fabri sama, evo sad tek ide Grmuša da ga čuva. Šutirao je Munižaba, izgubio loptu Liščević i evo gola. Radujko je zaista ovde petljao oko svog gola, trebao da izbaci tu loptu odma. Presekao je tu loptu Faber, dodao do Liščevića i on šutirao, još se je lopta odbila od jednog igrača. Damita je završila u golu, 2-1 je. Preokrenuli su opet rezultat svoj korist crveno-crni. Opet posle lepog pregravanja i pasa. Ovaj put za Liščevića. Evo ima ovde ove neke djece koje remete zaista ovo igraju, malo čas ovaj mog protičao, tamo onaj drugi šutira loptu na drugu stranu terena. A Radujko, posle one greške u obrani, sada greška i u napadu. Rapajić udvojen, izbor je koren za svoju ekipu, kaže, traži Rapajić 5 metara. Dobro, kaže Dejan Rapajić, ajde, nema nikoga. Ovo je odličan potez Liščevića bio, ali recimo da se igralo na velikom terenu. Ovako ništa, sada se dobro krene Rapajić. Da vidimo šta će sada biti. Nikolić prvi stigao do lopte, ispucao, tamo je možda bio i prekršaj ranije. Nisu ništa sudile sudije, Dubajić i Čortan. Možda i ovo prekršaj, ali ajde kažem, ovo je bilo baš 50-50, moglo je da se sudim ili ne. Preseća sada Faber loptu, može biti opasno, namješta se na levu nogu, šutira, ali pored gola, ovo ide i ušlo u gol, bio je Kristijan Božić na toj lopti, ne bi bilo pogotka. Evo opet jedne kontre, za malo sada da Petrović savlada svog golmana. Sreća pa on nije okvir gola išlo jer je Nikolić bio skroz na drugom kraju. Rapajić izvodi korner. Goran Grmuša šut. Daleko je i ovo bilo. Evo sada kontre. Na drugoj strani Liščević. Nije ni stigao do nje. U posljednjih par napada kao da gledamo rukometnu utakmicu sa očajnim napadom jedne i druge ekipe. Trče se kontre na sve strane, a lopte sevaju oko gola. Ništa sada, čista lopta. Grmuša, Faber. Opet su izgubili jednu loptu, Rapajić je ukrao.
Prilika za kontru, ovaj put se Radujko ispreče za ovo pas. Mislim da je ovo lopta prošla Rajko da bi ovo bio pogodak. Munižaba je bio sam na onoj levoj strani. Verovatno, ovako ostaje 2-1, a sada evo ponovo one igre fudbalera Điše. Iz prve, što se kaže, fino kombinuju, aut je, vraća se lopta nazad, Faber traži Munižabu, pored njega je Rakas, Munižaba je poslednji igrao loptom, aut za fudbalere Damita Grmuša, pa drugi Grmuša. Vladimir do Gorana, Goran i dalje u posedu lopte, onda lopta iza leđa. Novica Petrović napred ka Faberu, međutim nije uspeo Faber da dođe do ove lopte. Radujko 2-2! Au! Radujko 2-2, sada Niše ga, reklo bi se, stvorila se tu šansa za Radomira Radujka i u poslednju minutu u prvog poluvremena Damit je izjednačio na 2-2. Još 40 sekundi do kraja, šut Radujka po zemlji i matirao je Nikolića, koji do duše možda je mogao bolje da reaguje u ovoj situaciji. Ajde, za onaj prvi gol možemo direktno da ga krivimo, za ovaj ima takođe možda malo njegove krivice da se bolje postavio. U svakom slučaju, rezultat izjednačen pogotkom Radomira Radujka. Damit je izjednačio na 2-2. Petrović pa Lišćević, sada Munižaba na drugoj strani, Petrović šutira, izblokiran, još jedan put, nema vremena, 2-2 u prvom poluvremenu, očekuje nas neverovatno zanimljivih drugih 20 minuta u borbi za treće mesto na turniru u malom fudbalu, još jedan predah i brzo se vraćamo u halu osnovne škole Žarko Zrenjanin. Evo, dok počinje ovo drugo poluvreme, vamo sa one strane gde je službeni ulaz, gde je ulaz za igrače, videli smo čoveka koji je zaslužan, a i zadužen za ekipu Česma Eves, to je popularni Relja, koji je sigurno ponosan na svoje momke koji su već ostvarili jednu pobedu na turniru u Prigrevici, a evo danas će imati priliku da to uradi i na turniru Apatinu. Ovde je Vladimir Grmuša napravio prekršaj, odlično se okrenuo Munižaba, ali udvojio ga je Goran Grmuša. Prekršaj sada. I za ekipu Damita napravio ga je Novica Petrović, a Vladimir Grmuša će vratno probati ovim svojim topovskim udarcem, ipak ne. Rpajić. Biće samo korner, dobro stoje u odbrani igrači Điše, neće biti tu baš bog zna koliko šansi, samo je pitanje koliko još dugo mogu da izdrže u ovom tempu. Dalje sada, Lišćić zakači loptu, kaže sudija Dubajić da nije, ide lopta u aut i pripada igračima Damita trenutno. Vladimir Grmuša traži od Lemajića, Lemajić prihvata loptu. Brzi Lemajić, ali zaista brzonog je i Faber. Evo sad lopta prema Rapajiću, no isprečio se Petrović, sada očajan pas Lišćevića, dobro dešava se zaista i najbolje ima da pogreše. Pokušao je sada dugačkom loptom Vladimir Grmuša drađe Dejana Rapajića, nije mu baš ovo pošlo za rukom. A Munišaba u naletu, nešto je kao da je opao tempo. Verovatno ne žele baš da se troše
igrači Điše, mada Rajko ukoliko uđe na penale, to im baš ne ide u koristi. Juče su izgubili na penale od gol eksploziva Sara Munižaba, pokazuje da može i desno, za malo da ovo uđe, ali ipak ispravio se Božić posle ove prve loše intervencije. Pa Božić kao da je razmišljao da li da se solidarišem sa svojim kolegom od preko, da i ja malo pustim jedan pogodak, ali onda se odlučio da ipak odbrani ovaj šut. Šalu na stranu, malo je falilo da futboleri ekipe Điša dođu do vođstva 3-2, ali Božić je bio dovoljno priseban i uspeo iz drugog puta da uhvati ovu loptu. Grmuša pokušao tamo Karapajiću, međutim nije uspeo. Karapajić će izvesti ovaj aut. Pokušaj Grmuše, ali nije uspeo. Munižaba, pokušaj Kališćeviću, ali izblokirao stari Grbuša. Novica Petrović pored lopte i izvešće ovaj aut. Napred ka Lišćeviću, kaže sudija, faul u napadu. Pokušaj Rapajića, nije uspio, Novica Petrović ide, sada će biti opasno, ide Nole, faulirao ga je, pametan faul, Grmuše daje prošao, a lep dribling dugog koraka je Novica Petrović, teško ga je zadržati, daje prošao, verovatno bi bio pogodak, ovako ima dosta nekih, recimo, 12-13 metara od gola. Velika je udaljenost, ali može Novica Petrović da postigne pogodak iz ove situacije. Znamo da ima sjajan šut, ipak odlučio se da doda do Fabera. Faber primio loptu, šutirao, već je tu stigao Grmuša da izblokira ovaj šut. Od svega samo aut za fudbalere Điše. Lišćević je pored lopte. Moraće Grmuša da se odalji, kombinacija Lišćević-Munižaba, onda povratna lopta za Lišćevića, ali nije dobro zahvatio ovu loptu. Goran Grmuša i Lišćević, ide Grmuša 1-1 sa Lišćevićem, ostavlja loptu do Rapajića, sada ćemo vidjeti hoće li Rapajić nešto više učiniti. Pored njega Novica Petrović, dribla Rapajić, međutim ne uspeva, pas ka Grmuši, nije uspeo, Munižaba do Fabera. Neverovatno koliko ne paniče fudbaleri Điše, ovde je Munižaba dribla u svojih 6 metara, sada udvojen Faber. Nikolić sada dobar, Nikolić dobro intervenisao Grmuša, ali Munižaba ga je izblokirao. Pao je tempo malo Rajko u ovoj utakmici. Malo su se uspavali jedni i drugi. Posle ovoga nam slede sada šansa Lemajića, Nikolić brani, da vidimo hoće li izaći lopta, aut neće, stigao je Grmuša, ima Radujka, ipak šutira, Lemajić šuti, aut, posle ovoga nam sedi kratak program pre finalna utakmica, onda i finalna utakmica. Nešto razmišljam, sad mi prolazi kroz glavu ko bi mogao da bude najbolji igrač na turniru, u Prigrivici je to bio Srđan Grabež. Mislim, svaka čast za Srđu, ali mislim posle onake partije juče Milana Vojina, mislim da bi Vojke mogao lagano da dobije titulu najboljeg igrača. Sada drugi žuti za Lišćevića, crveni karton. 13 minuta sada treba izdržati i ne primiti go. Ajde, igrača manje, jer zaista nema ko da uđe umesto Lišćevića, jer ih je četvorica. Au, dobra kombinacija. Evo je Lišćević tamo sada i dalje pokazuje neke znake negodovanja. Ne znam zašto se na klupu, ne može da se nastaje utakmica dok ne napusti teren.
Time out, ekipa Điše. Kratak predah pada ispratim ovih 13 minuta u kojoj će ekipa Điše biti sa samo 3 igrača na parketu. Evo, nastavljena utakmica, zaista će sada biti teško sa trojicom, ali da vidimo kako će se oni snaći u svemu ovome. Udvojen je, ali odlično uradio sada, prilika za Munižabu i pogodak, evo ga! Pogodak sa igračem manje. Pogodak sa igračem manje, ovo je zaista lepa prednost. S obzirom da je igrač manje do kraja utakmice u pitanju, ali sada Rajko, a po meni gotovo nemoguća misija, 12 minuta, sa igračem manje treba izdržati. Htio sam često da kažem, šteta što je finale gotovo, odnosno utakmica za treće mesto gotova posle onog isključenja Lišćevića, ali onda je Munižaba postigao pogodak i dalje mislim da su neverovatno veće šanse na strani fudbalera ekipe Damit. Iako je Munižaba postigao ovaj pogodak, ne znam, Lišćević se žali tamo kao da nije čuo od buke sudijski znak. Možda je malo prestrogo, eto, u ovoj pauzi smo, to jest nismo se složili, ja bih Lišćević sigurno progledao kroz prste. Ti si rekao da ne bi. Puno, zaista vremena, 11 minuta do kraja. I vidjet ćemo kako će se ponašati. Ovo je kao u vaterpolu sa igračem više. Kad smo već kod vaterpola, prvi finalista kupa, nikad jače kupa je Partizan. Savladao je kragujevački Dream Team ekipu Radničkog. Evo šanse za Radujka, neverovatna odbrana Nikolića. Dakle, Partizan je savladao 11-10. Radnički u drugom polufinalu sastavio se Zvezda i Vojvodina. Radujko je još jednom pokušao, posle kornera nije uspeo. Le Majić, Goran Grmuša šutira, Nikolić brani. E, sada ovo ćemo gledati sigurno do kraja susreta. Vladimir Grmuša, Radujko tamo na stativi, šutira sada, čini mi se, Le Majić nije uspeo, onda Munižaba pokušao da izbaci loptu. Što dalje, nije daleko došla ta lopta. Vladimir Grmuša, pa Le Majić, opet Vladimir Grmuša, opet će lopta do Le Majića, pa ponovo Grmuša. Le Majić šutira i pogađa. I pogađa, lopta je zakačila Fabera. Malo promenila pravac i 3-3, 9 minuta 50 sekundi do kraja. Pokušao je sada i Goran Grmuša, ali nije uspeo. Ne znam, čedo, začutao sam na trenutak, gledao sam šta rade, kako se ponašaju fudbaleri iz ekipe Điša. Sada su, evo, malo između sebe počeli sa nekim prigovorima. Vratit će se lopta nazad do golmana Nikolića. Novica Petrović sada sidraš ovde, pokušao da iznudi faul, nije uspeo, ide kontra 4-2, ali nije uspeo Grmuša, Munižaba dobar, Nikolić mora napred, tamo nema nikog, tačno 9 minuta do kraja, 3-3. 3-3 je, ali ono što je Rajko rekao da ćemo gledati u narednih nekoliko minuta, to jest do kraja ovog meča, jeste opsada gola ekipe Điša, igrač je manje. Za sada jedan pogodak postignut. Grmuša, Radujko. Namešta se Radujko na šut. Odbranio Nikolić, bit će korner. Za Damit Rižanji, još jednom Radujko. Vladimir Grmuša. Radujko. Dodaju se tu Radujko i Grmuša. Treba malo lopti na stranu, pokušaj špicem. Ja ne znam,
Ja ne znam šta će uraditi igrači Điše ukoliko dođe do penala, Rajko njih nema toliko ni da izvode penale kako treba. Taman ih je dovoljno, četiri za penale golman i tri izvođača, ali onda ako bi se eventualno i tad završilo nerešeno, morali bi odmah da ponavljaju isti ovi igrači. Ili da pozajme jednog igrača od protivnika. Šalimo se, naravno, pokušao je sada Radujko, ali nije uspeo, vreme ide lako, dosta sporo. Evo sada, možda neke ozbiljnije situacije, ali nisu uspeli. Mora Faber brzo nazad, Vladimir Grmuša, do Gorana Grmuše, au, dobar klizeći start Munižabe. Faber mora napred, nema rešenja, sada lopta u aut, dobar potez čisto zbog postavke, sada mogu mirno da sačekaju fudbalere Damita, ali zaista će biti teško, evo nešto manje od 7 minuta do kraja. Mislim da ako, to jest kad Damit postigne prvi pogodak, da će utakmica biti rešena, da nemaju jednostavno snage da eventualno izjednače fudbaleri Điše, Radujko ili Lemajić, nebitno, bitno je da je 4-3, čini mi se da je lopta zakačila Lemajića na putu do gola. Vidjet ćemo. Ipak Radujko, on je uputio ovaj šut ka golu, 4-3. 4-3, dakle u 34. minutu susreta. Čedo, ja mislim da je sve gotovo, vidjet ćemo. Sada faul Fabera na Lemajiću, apsolutno korektna odluka. Biće, Rajko, kao što ti kažeš, jako teško, pogotovo sada kad je za ostatak od jednog gola, onako da su se odbranili, ajde da neke penale, bile su jako minimalne šanse, a sada te šanse postaju još minimalnije, jer je malo više od 5 minuta do kraja meča. A Damit ne samo što vodi sa jednim golom prednosti, već će imati i igrača više do kraja. Ne znam zašto je sada uopšte Vladimir Grmuša dodavao ikom loptu, mogao jednostavno da je drži i da sedne na nju ako je to potrebno. Probat će ovdje nešto Petrović, udvojen je, ali odlično se snašao, odlični driblinzi, Munižaba, teško je, svi su igrači udvojeni, svi su pokriveni, Faber, Munižaba, pokušat će Munižaba, probao je, no nije ovo bilo precizno. Opet u napadu igrači Damita koji imaju i tri igrača, mogu da se menjaju. Sada dobra prilika, šutirao je Goran Grmuša, odbila se lopta, a nakon toga nisu bili precizni njegovi saigrači. Evo sada možda prilike, Munižaba. Pokušao je da vrati tu loptu u sredinu, bit će sam out, bio je tamo Novice Petrović, ali nije prošlo. Zatvorio je Sadar Pajić. Evo prilike za Vladimira Grmušu. Au, odličan lažnjak, proletao je Faber. Prazan je go sada. Dejan Pajić. Očajan potez. Evo sada možda šanse, ide Muniža, pa ima 1-1, ovo je možda najbolja šansa koju će imati do kraja meča, ali dobar je bio Goran Grmuša. Ovo je bila prilika da možda izjednače. Propalo je i to, Munižaba nije dobro ovo odradio, a sada opet kruži lopta oko zone, oko ova tri igrača koji su postavljena ispred gola Nikolića. Pokušat će i Vladimir Grmuša, brani još jednom Nikolić Rajko. Tek da ovaj poraz ne bude ubedljiviji.
Da vidimo šta će biti od ovog napada. Pajić šutira, odbija mu se lopta. Kupi je Nikolić na kraju. Evo sada Novica Petrovića. Evo 2 na 2 ima sa Faberom. Ode Faber. Jao! Bilo je ovo dobro. Na kontru su pokušali da uhvate. Uradili su to lepo, ali Faber za malo neprecizan. Možda i mogao Rajko da odigra dupli pas. Protrčao je Petrović na drugu stranu. Na drugu stranu, a sada time out. Ukoliko sam shvatio... Nešto se dešava. Mora lopta pravilno da se izvede. To je bilo u pitanju. Izveo je Kristijan Bojišća. Sada evo vidimo Dojica Petrović. Evo kaže šta da čeka. Napali su da probaju da stisnu malo igrače. Damita, ali sve to jalovo Rajko. Mislim da imamo osvajače trećeg mesta. Mislim da imamo osvajača trećeg mesta, ali ajde sačekajmo još ovih 2,5 minuta. Rapajić ili Nikolić? Nikolić. Novica Petrović ide, kakav pokušaj, ali mačka na golu ekipe. Damir Trižanj i Božić, fenomenalna parada, sjajna odbrana. Sada nije sviran faul na Goranu Grmušija, mislim da je bio. Ajde, sitna neka kompenzacija, ali dobro. Napadi ga, napadi ga! Ovo je korner, jeste, imao je sreće sada Nikolić. Očajan pokušaj, ali ipak lopta nekoga zakačila. Munižaba, gde, kome, nazad ka Nikoliću. Nikolić, bilo bi mu bolje da doda prvom do sebe. Sada se ljute na njega njegovi saigrači. Minut 40 sekundi do kraja. Izašla lopta, izašla lopta. Faber, pa Munižaba. Opet ovde Faber. Faber pokušao ka Munižabi, ali očekivao loptu u noge. Munižaba, bilo je možda 2-3 metra tu. Čim lopta ide malo dalje, teško je doći do nje. Samo da ispratimo ovaj napad. Radojko imao priliku da reši pobednika, ali ništa od svega toga. Novica Petrović ide 1 na 1, nije uspeo, Rapajić i Grmuša idu i osvajač trećeg mesta na turniru je ekipa Damita, pogodak za 5-3. Dejan Rapajić, njegov drugi pogodak, 2 pogodka Rapajića, 2 pogodka Radujka i 1 Damira Lemajića za ukupnih 5-3. Bar za sada. Evo žuti karton. E, sada sam na mjestu futbolera Điše, ja bi nastavio da tapšem i da sam na Faberovom i Munižabinom mjestu, pa da vidimo. Evo, možda Čedo neće se složiti sa mnom, ali prvi meč gde... Šteta što je pobednik rešen zbog sudijske odluke. Zaista bilo bi ovo sigurno još bolja utakmica. Ali dobro, nije strašno ni ovako, s obzirom da su 8 minuta imali igrača manje. Treće mjesto osvojila ekipa Damir Trižanji. 5-3 je rezultat bio, tako je. 5-3 je bio rezultat. Pobjeda... Ekipe Damir Trižanji protiv ekipe Điše. Sada kratka predstava, pa posle toga sledi ono što ste svi večeras čekali. To je svakako finalna utakmica u konkurenciji seniora.